Vanje. Dobar dan, ste dobro? Dobro. Dobro. Čini mi se tako kao, i govor tela je kao, kao svi stari ljudi. O, ne bi se reklo. Ja ću još malo da se primaknem. Ili se barem dobro kamuflirate. Pa dobro, ja još pomalo vežbam. Čitav život sam u sportu, pa valjda to malo i pomogne. I ostavi nekog traga. Hoćemo sad sportski, onako, ono, bokserski, nećemo ispod struka. Nećemo ispod struke, imamo po pravilima, ali da menjamo onako sportski... Ja sam se 50 godina bavim karateom, tako da sam naučio na sve. I na udarce koji idu prema glavi, ispod pojasa, i koje su čišćenje i tako dalje. Tako da sam spremam na... Znate ono, ne laje kera zbog sela, nego zbog sebe. Ja pitam zbog sebe, ja se ne bavim karateom. Ja ne bi ispod pojasa i ne bi u glavi. Ajmo sad ovo. Onda ste vi na moje strani. Samo bih jednu stvar htio da vas ispremim. Ja sam bio potpredsjednik... Udruženja Sloboda. Jedan od ljudi koji je osnovao to udruženje zajedno sa profesorkom Miro Marković. Eto. I do današnjeg dana podržavam politiku koju je zastupao u tom vremenu Slobodan Milošević. Sahranio sam, bio sam u grupi, maloj grupi ljudi koje je sahranio i Slobodana Miloševića i profesorku Marković. Bio sam jedan od najvećeg poverenja zadnjih godinu, dve dana od 98. godine dokle je se nije pojavio taj 5. oktobar i kasnije sam odlazio u Moskvu i tako dalje kad drugi nisu smeli. Ali sad su Slobodu preuzeli neki drugi ljudi koji je, to je otprilike ono kao 45. godine otići u četnike. Tamo su se pojavili ljudi koji nikada nisu bili u Slobodi. Mogu da prekinem samo? Može. Je li ima neko ko bi poželao ovog trenutka da bude u organizaciji koja zastupa teze i ideje i ljubav prema Miri Marković? Ja mislim da ima. Ko su ti ljudi? Da ima. Da ima ljudi koji je poznaju dovoljno. To je sve narativ. To su sve priče engleske i američke obaveštene službe i jednim delom naših ljudi koji su za pare radili nečasne stvari. Mogu ovo da spitam? Ajde da krenemo iz početka. Može. Često ovde, u situacijama kada pričamo o tome šta je sve Srbija loše uradila za sebe u proteklom periodu, poteže se teza i jedna od prvih teza je nekih naših uglednih sagovornika koje i gledoci vole da čuju, kažu, najgora stvar se Srbiji desila kada je napravljen JUL i kada je politika Slobodana Miloševića i do tada ne baš cenjena u njihovoj sferi, otišla prema onome što se zove ruski uticaj. I kada smo potpali pod ruski uticaj, što nas je udaljilo od sveta, udaljilo od Amerike i dovelo Srbiju u poziciju da se sve vreme brani i da bude od svojih partnera u Drugom svjetskom ratu napravi svoje neprijatelje. Pa ne mislite da je svet samo kolektivni zapad? Pa svet je i sve druge zemlje. Svet je Indija, svet je Kina, svet je Iran, svet je afričke zemlje, svet je latinski. Ja sam proputao skoro ceo svet. Dobro, to znači da ne sporite ovo. Koje? Približavanje. Ne, sve u redu, ali... JUL nije stvorila Mira Marković. To morate da znate. Svi drugi koji kažu drugačije, oni lažu. A ko je stvorio JUL? Slobodan Milošević. Vraćajući se iz Dejtona, kad je sklopljen Dejtonski sporazum, on je i pre toga znao, ali tada se uverio da jedan broj njegovih saradnika njega izdaje američkoj i engleskoj ili zapadnoj obaveštajnim službama. I on je hteo na taj način da formira jugoslovensku levicu kako bi se oslobodio nekih ljudi. Normalno, u srpskom narodu nije dobro, ja sam toga svestan, da muž i žena budu zajedno u politici. Nažalost, to može da bude u Engleskoj, može da bude u Americi, može da bude, eto, Hillary Clinton i Clinton, pa su mogli da budu predsednici ili ona potpredsednica i tako dalje, ali u Srbiji to Srbi ne primaju. Ja sam toga svestan. Ja imam dokaze da sam... njega pitao lično, imam još živih ljudi, kad je on meni rekao, Dragulju, ja sam bio član Socijalističke partije od osnivanja, ja sam pravoslavni komunista. Znači, u mojoj kući je 14 glava izgubljenih od 41. do 40. U ovom ratu izgubio sam brata od strica na Vukovaru, a bratanac je pregazio Kosovo. Eno ga sad imam vijetnamsku bolest. Prema tome ja imam pravo da kažem ono što jeste. Znači, moj otac je bio sa Radom Kordom i sa Pavlom Đurišićem, a rođeni stric moj je bio u Partizanima i ranjen kod Pljevalja. Nažalost, to je naša sudbina srpska, da nas podele. Ali to su vešto radili. Vidite kako su radili. Prvo su podržavali četnike, podržavali su kralja, uzeli su nam zlato, Englezi, koje su odavde odveli. A onda su okrenuli od ovoga kralj. Kralj ga odno
Pa nije ga ovo tamo potrošio, nego smo mu ga uzeli Englezi, kao što su uzeli pare sada Dinkiću na Kipru. Ja malo pre slušao na vašoj televiziji sve na imčine do na imčine. Sve, i svi nešto ne znaju. Slušate svog druga ostaviš tako? Kad on kaže, znaš, nije to, to, znaš što je iznošena pare? Pa pare su iznošene da bi mi mogli da preživimo. A ostalo je nešto para, dovedite Velju Ilića, koji kažu da smo ga mi hteli ubiti, a dva puta je izbegao smrt. Jedan put su ga našli kako leži na Vračaru ispred svojih vrata. Pa u to vreme mi nismo bili vlast, nismo držali obaveštene službe. Koje godine i kada su ga našli? Negde 2007. 2008. i tako dalje. I vi tvrdite da je to bilo delo koga? E, to sad ja ne znam taj deo, ali znam da je on dva puta napadnut, a treći put mu je skinuta. Zovite ga pa ga pitajte. Sve je ovo istina. Hoćemo, gospodina Velju. Skinuli su mu. Izgubit ćemo se o teme. Pobeći ćemo o poente. Samo hoću da kažem, ovo ostavljamo za sutra. Samo da kažemo našim gledalcima. Sutra ste gost kod Zorana Ostojića, tako mi je rekao. Sutra? Sutra, subota. Sutra ste gost kod Zorana. Obavezno gledajte sutra Tanju, jutro. Pa i gost sam danas popodne kod vas opet. Jeste, dobro. Sa ovim... On je pametan čovjek, obrazovan Zoran. Ovu ekskluzivu ostavite sada za Velju, ostavite za Zorana, ajmo dalje. Je li ekskluzivitet Jula u tom trenutku bio ta naklonost prema Rusiji i to što bi nas odaljilo od Amerike? Pa to je naklonost srpskog naroda. Pa kako? Pa 90%. Ma čekajte, 90% srpskog naroda. Pa čekaj, ko je ubio vašeg dedu ili pradedu? Ko je ubio vašeg dedu i pradedu i moga? No, Nemci, malo četnici. Moguće. Ali su, ali Austrijanci? Pa. A Turci? Pa je li nekog ubio Rus neki? Od vaših? Nije. Je li od vaših ubio neki Rus? Moje nije. Ali moj sin je prvi u 10 generacija koji je zapamtio svoga džeda, koji je nosio pušku 4,5 godine. I strica koji je ranjen na Pljevljima. Prema tome... Zapamtio ga, ali on je nosio pušku. Meni jedan dede bio četnik, posle je umao prirodnom smrću, drugi je bio malo partizan, malo četnik, a ja partizan 100%. A posle toga šta je bilo? Pre toga šta je bilo, jesu ti Turci ubijali svoje? Ja sam iz Nemanjičke države, ja sam sa Peštara, ja sad obnavljam crkvu iz 13. veka koju su tri puta rušili. Odatle su moji otišli na Kosovo. Pa ja se ničega ne stidim. Ajmo onda nazad sad na Jula. Šta je mislio onda Slobodan Milošević? Ako je već doživio izdaju... Da pomeri neke ljude. Ali zašto se nada da kad je već ovde doživio izdaju da neće ovde? Neće. Ovde je biro ljude. I evo sad, aj mi recite jednog čoveka iz Jula koji je izdao Slobodan Milošević. Pa ja ne znam ni ove što su ga izdali. Koji su to? Pa evo, hoću pa hoću, ali ovde svi nešto se senkaju. Hoću da. Jer svi nešto ja znam, ja znam, niko neće kaže. Ne morate da pišete, nego vi ste pametni, pa ćete sve zapamtiti. Borislav Jović, Zoran Lilić, pa ko je u Hagu mesto bio, kako se to zove, svedok tužilaštva? Pa Zoran Lilić, pa Milan Milutinović. Pa nažalost Jovica Stanišić, koga sam ja mnogo volao i cenio. Njega je smenio. Pa jedno smo ga smenili. Da. A on je sam priznao. A što nije onda zatvoren? Što nije zatvoren Stanišić dok smo kod njega? Ej, to su bila strašna vremena. Strašan pritisak sa svih strana. Rusija na kolenima. U Rusiji vladaju Amerikanci. Eno ga Kozirjev u Kaliforniji. Jelcin... Dobro, razumem. Ajmo dalje od Stanišića. Šta je sa generalom Perišićem? Isto bio smenjen. Šta smenjen? U zatvoru. Pa znate li da je 6. oktobra... 5. na 6. treba da bude ubijen Koštunica, a onda nas da pobiju sve. Slušam ja malo pre Zorana, ja vam kažem... Dobro, ti su to njemu, da? Da ubiju njega, a da optuže Slobodana i da nas sve pobiju. Postavljaju su spiskovi. Pa na tome je svo vreme ovaj advokat iz Obrenovca jahao. I kako je to sprečeno? Pa, pokojni, nažalost, general Tomić je slonio Koštunicu. Ja sam bio na jednoj večeri gde je bio... Toma, gde je bio Koštunica i Koštunica mi je to priznao. On ga je slonio, zato je posle imao velikih problema. On je uhapsio Perišića, ali je posle imao problema teške, hapsili su njega, na kraju se razboleo i umro je. Inače, bi to bio građanski rat. Ja vam govorim najiskrenije. Ja u mojoj kući, policija, moji drugovi iz policije su slonili moju decu i moju ženu. Ja sam celu noć sa oružjem mojim bio u stanu. Govoreno mi je da bežim. Ja nisam htio da bežim, ja sam čekao. Ali ja bi ubio nekog ko ništa nije kriv. Ja bi volao da su došli ti 17, 18
iz onog DOS-a da me oni uhapse, a ja nijednu mrlju nemam, nijednom čoveku nisam rekao nijednu ružnu reč. To možete da proverite, nek dođe čovek ovde da kaže. Je li vas neko posle u vreme njihove vladavine terao, gonio? Pa 13 godina nisam radio. Ja koji sam mašinski inženjer, koji sam pravio rakete, koji sam pravio najvažnije stvari za tank, za mene nije bilo mesta u ovoj državi. Ali ja grešim da ste na drugoj strani vrlo uspešan poslovan čovek. Jesam. Ali znate kako? Kako? Uz pomoć svoje porodice divne, uz pomoć svoga sina, svoje snahe, ogrom, ja sad imam 75 godina, ja svako jutro u 7 sati sam na mestu gde moj sin održava mu, moj sin ima 12 tretana, ja održavam u ovim godinama svaki dan, vraćam se u 10 sati uveče, dođem da ručam i opet se vraćam na posao. Hoću ovo da vam kažem, ne sporeći uopšte tu dvojbu i da ne odemo, rasplinjamo, ali pričam ovako, znate šta, u nekim drugim vremenima, da neko hoće i da neko zapamti, pa ne bi ni sin, ni ne, ipak su u tim vremenima, jer se ja vodim tim, ako je nešto bilo dobro posle tog 5. oktobra, neka vrsta demokratije, ja sam je osjećao kao običan građanin, da je meni bila dostupnija. A meni nije. Pa i u vašem slučaju, sin je mogo da radi, vi ste radili, napravili toliki... Ne, ja sam tek počeo negde 2005. godine, posle smrti, posle ubistva Slobodana Miloševića, i ja sam rekao ovako, sine, idemo sad ovako, koji Jevreji, daj koji su nam prijatelji, daj kumove, daj svoje prijatelje, daj moje prijatelje. Mi nismo imali... Ja sam dočekao taj 5. oktobar bez igde ničega. A bio sam zamjenik ministra, bio sam u vrhu partije i tako dalje. Ali ništa nisam imao. I onda smo ja i sin krenuli, onda se tu priključila snaha, priključili se kumovi, veliki broj prijatelja i ja sam uspeo. Ali uspeo svojim radom. Ali u vreme kad je država bila neprijateljski raspoložena prema meni, ali ja nijedan put nisam pljunuo decu Zorana Đinđića. Žao mi je bilo kad je ubijen. Naravno. A oni pljuju dan danas decu Slobodana Miloševića, dan danas pljuju decu Aleksandra Vučića. Šta su kriva deca Aleksandra Vučića? Pljuju se svi međusobno. Pljuju i ja kad kažem negde svoj stav odno mi kažu da sam izdajnik i plaćam. To je pljuvanje naša nacionalna kategorija. Jeste čuli nekad da je neko ružnu reč rekao za ženu i decu Zorana Đinđića? Jeste li čuli nekad? Od vas ne, pa sad ne mogu se... Od mojih drugova. Ja se slažem samo da je ovo vrlo tema o kojoj treba da se diskute, međutim, jak je emotivni trigger, a mi hoćemo činjenice da rašlonimo ovde. I što su ga izdali? Šta je sad bilo? Zato što je zavrbovala strana obaveštajne službe. Pa i danas to rade. Koja? Čija? Engleska, američka, nemačka, sve. Pa danas hrvatska obaveštajna služba ovde je veoma jaka. A što onda pričaju dan danas da je Slobo bio američki čovjek? Pričaju priču. Pričaju priču. Zato što je on tamo neko vreme proveo kao bankar, on je bio izuzetno inteligentni čovek, izuzetno dobar čovek. Pa vi ne možete da nađete nijednog čoveka koji je imalo dobronameran, koji je bio u kontaktu s njim, da nije o njemu rekao sve najlepše. Čak i Amerikanci i Englezi koji su dolazili kod njega na Kanade, uvek su govorili da je on strašno inteligentan, da je pametan. Da su Slobodan Milošević. Dobro, možemo ovako da onda krenemo sad sa ove strane. Sigurno ima dosta ljudi koji kažu, ajte, nemojte tako baš sve da pričate pohvalno o tim vremenima. Neki ljudi kažu, znate kroz šta smo sve prošli. E, baš o tome znate kroz šta smo sve prošli. Evo, ja ću vam reći zašto smo prošli. Ajde. Pa zato što su nam uveli sankcije. Pa sankcije su uvode da unište jedan narod. Oni su na taj način, nisu postojale sankcije, ni danas ne postoje tako hermetične kako su bile naše. E sad, moramo ovde se umešati. Znači, ja sam odrastala u to vreme. Sećam se i sankcija, i inflacije, i ratova, i svega. A isto se tako sećam. Evo sad, meni je žao što moram da pominjem decu, ali sećam se skupih kola Marko Miloševića, sećam se diskoteka, sećam se potpuno paralelnog sveta koji je živeo dok smo mi bili gladni, žedni i ono, mami, pojedi inflacija, platu od jednog do drugog. Samo da vam kažem. Od toga je narod ludeo. Jer nije baš da smo svi bili jadni ogođaj. Jedan deo, što za dušu važi za danas, je živao jako lepo, jako lepo, i za njih nisu postojali ni zakoni, ni redi pravila. Ubijalo se na ulici, ko miševi su bili u mojoj ulici, tri ubijstva. Ma ubijali su ih. E, zato je narod ludeo. Ma ubijali su ih strani. Ali razumete da je zato narod? Jeste, razumete, sad da nam odgovorim. Ne, ja se slažem sa nekim stvarima koje nisu bile dobre. Ne mislim ja da je sve bilo bajno, ali su sankcije uvedene da bi bilo kriminala, da bi bilo lopovluka, da bi bilo međusobnih trzavica unutar društva, u porodici. Pa sankcije za to i služe. Jeste, ali ono što je Jelena pitala... Ma ne možemo. Oni su do te mere
izvršili upliv u naše društvo. Pa nemojte, molim vas. Pa posle 5. oktobra, nažalost, bojim se i danas, u svakom ministarstvu bili su špijuni. U svakom. U ministarstvu odbrane. Ukinuli su vojsku. Istopili su tenkove. Pa nemojte, kada vas molim. Rasprodali su sve fabrike. Ne, kako je tako onda što uopšte i postojimo ako ne može. Nema u ovom narodu nekih heroja da neko jednom kaže ajde sad je dosta, sad ću mi za sebe da se borim. Ajde da vas ja pitam nešto vas malo. Koja je vojska jača bila koja je napala Lazara i koja je napala Slobodana Miloševića? Sad su filozofska pitanja. Nisu filozofska. Mislim, nisu iste vremena, nisu isti principi ratovanja. Ma ništa nije isto. Ali pazite, isti je srpski narod. Ma drugo hoću da vas pitam. Mislim, u nekim, politika služi za to da se ne dovedeš u situaciju da te neko... Nije bilo moguće. Nisu, oni su hteli krv. Ma nema ništa, krv su hteli. Odu u Sloveniju, u Hrvatsku i kažu ne. Idete samostalno. Dođu u Beograd, kaže, ne dajte da se raspadne Jugoslavije. Pa zavađali su se. Jer Cimerman povuko, uvatio za uvo Aliju Izetbegović i rekao, povuci potpis. Pa ne bi bilo rata u Bosni i Hercegovini da je ispoštovo ono što je potpisao. Dobro, i to su nam oni namenili na to međunarodnom planu. Pa i sad kada nam to namenili. Ali da pitam, kada je unutrašnja politika u pitanju, sankcije i sve to, ono što je Jelena pitala, nekako bi bilo zaočekivati da neki tamo delovi društva koje ne možemo da kontrolišemo ogreznu u kriminalu. Mm. Činilo se u to vreme da kao plod sankcije bude da je vrh države kriminogen i da se to nekako gleda kroz prste, da narod to vidi i onda se dešavaju politička ubistva. To se sad priča. Ja vam samo navodim šta se priča. Yes. I jedno ubistvo koje se desilo, nemoj sad da vam pominju imena koje je sve ubijen, nema veze sa Slobodanom Miloševićem i Miro Marković. U to su sve uradile strane službe. Pazite, ubistvo Samolića. I ova suđenja koje su... Pa da bi napravili ovde haos. Zato su ga ubili. Da bi ovde napravili haos. Haos je njima treba haos. Pa što su ubili u Libiji, što su ubili Gaddafija, što su ubili celu porodicu njegovu, što su ubili u Iraku, Sadama Huseina. Pa isto je to. Za Dajdu najmanje znam zašto se to desilo, a za ove, jer su oni mnogo značili u srpskoj političkoj sceni i zato su i Petrović, i Kundak, i... Ali Ćuruvija i Dada Vojosinović su očigledno bili istureni protivnici tadašnjeg režima, pa je sad malo teško... Pa do juče je bio saradnik Mire Marković. Pa ne saradnik. Šta nije saradnik? Pa pisao je sve što mu ona govorila. Pa nemojte, nemojte. Pa pare su u pitanju. Pa pare, nažalost, Srbi vole novac. I Srbi se samo sukobljavaju. Stojite iz ovoga što ste rekli, zato što nekako bacati za tekstove, da je pisao se ono što je Mira rekla, zato što to sad... Pa on se pitao sve. Nemojte kad vas molim. Ona je govorila kao svaka žena. Meni moja žena sada ne dozvoljava da dolazim na televiziju. Kuka kad ja odem na televiziju. Kune vam se. Ne zbog mene. Kaže, ne kubiju tebe, ali i zbog dece. Ja imam četvor unučadi. Samo da vam kažem nešto. Ja stvarno mislim da ovim vremenima, sa zaostavštenom onih vremena, svako može da zastupa svoje teze i da niko... To je velika stvar. I sa druge strane, evo, ja sam opet rekao i govorim sad, ja se u mnogo stvari ne slažem sa vama. Iz nekog... Imam više emotivno sećanje na ta vremena, tako znam, ne znam pojedinosti, zato vas pitam, ali meni... Ali ja nemam neprijatelje. Tako je. I meni niste... Mene niko ne mrzi. I to nam je sad demokratija. Ovo nije bilo u slobodno vreme. Ne, ni tad me niko nije mrzio. Ne, hoću kažem, nije bilo ovakvih dijaloga na televiziji, nije bilo slobodno vreme. Ne, nije bilo ni ovoliko televizija. Ali nije bilo... A što nije bilo ovakvih dijaloga, ako sada kažete, bilo je sve, on je bio... Pa šta su tu, postoje su dve televizije. Postoje RTS i postoje Studio B. Lakše kontrolisati. Pa ne znam da li je lakše ili razvodniti. Ili razvodniti, pa dobro, da. Ili je bilo prosto drugo komunističko ideologije. Čuli ste onda sigurno sad Ostojići koji je rekao kada je držao sastanak u studiju B, pa kad su rekli mi smo pravi profesionalci, šta znači pravi profesionalci? Pa ako izađemo na ulicu, ako ima 2000 ljudi, vi mi recite, hoćete da kažem da ima 200 ili 20.000, to je stvarno bilo... Evo ja ću vam još nešto reći. To se smatralo zaštitom države. A ću vam reći još nešto. Kaže, Makedonci su bili Srbi, pa kaže i Crnogorci su bili Srbi, pa i Muslimani su bili Srbi. Ali su i Srbi bili Srbi. Ja obnavljam, otkupio sam kuću u Sjenici sa svojim prijateljima, ne ja sam, moj sin. Kuću Vojvode Vuka, najvećeg junaka 20. veka. Kupili su je bili Muslimani. Ja sam uspeo da je kupim. Sad se obnavlja. Ministar Selaković mi mnogo pomaže. I još mnogo drugih ljudi. Nisam sam ja u toj priči. Sad ćemo da mu dignemo spomenik gore. Selaković.
Ne, ne, nemojte, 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 on je mlad čovek. Daleko bilo, daleko bilo. Nego ga hvalite, nego ode ispod Milica. Divan čovek, ja nisam član te partije. I baš me briga za njih. Da. Ali je Vučić na Pešteri napravio više nego... Pazi, ja nisam njegov fan, ja nisam član njegove partije. Ali ste prebacili temu na Vučića. Ne, ne, ali samo da vam kažem. Napravio je više nego svi sultani turski i svi veliki veziri koji su bili Srbi, što se puteva tiče, napravio je najbolju školu u ovom delu sveta. Sad mi delujete kao i za... Do malo pre ste mi bili ovako mladalački raspoloženi. A sad ste mi zapali u vašu generaciju. Ali poštujem. Samo mi želimo i bolje i više. Ne samo i od puteva, nego... To se slažem. Ja imam decu. Ajde da vratimo na to vreme Slobodana Miloševića i Mire Marković. Znači, tvrdite da političko ubistva nije bilo. Ja sam živa... Od strane njega. Jesu to političko ubistva, ali od strane stranih službi. Tačka. Pa zašto? Zašto ovi po Rusiji ubijaju sada? Zašto ubiše čerku od ovog filozofa? Zašto mnoge ljude pobiše tamo po ovo? Zašto ovi cionisti ubiše ove Hamasovce tamo? Opet zavisi koga pitate. Ako pitate Rusa koji su izbjegli iz Moskve, oni će reći to radi Putinov režim. To je ono najgore. Ne možemo da naučimo. Nije tačno. Tamo niko nije ubijen u Ukrajini da ga ciljano od njihovog rukovodstva. Ni jedan jedini čovek. Pazite, za skoro 3 godine poginulo je manje civila slučajno, nego u Ukrajini, nego što je izginulo sada na... I to, ho-ho, nego što sad izginu u Libanu i u Palestini. To mi je jasno, nego nije mi jasna paralela. Pa, paralela zato što to Rusi, to je ruski narod. I ovo je naš narod. Nama nije palo na pamet, a Zapad je sve lagao. Lagao je tada, laže danas, laže i Vučića, lažu u Rusiji i u Ukrajini, svuda lažu. Lažu i ratuju, ali ratuju za pare. Ratuju za energente. Ne ratuju oni iz ljubavi prema tamo Izraelcima. Dobro, taj lobby je jako. Pa šta ćemo sad mi da ratujem i mi sa njima? Ne treba da ratujem. Daleko bilo. Ja kažem, iz moje kuće, ja sam izgubio brata od strica na Vukovaru i bratance koji ima sad vjetnamsku bolest. Pregazio je Kosovo. I 14 Skočovića od 1941. do 1944. A u Devojačkom bunaru između Knića i Mrčajevaca zatrpano je i izbetonirano, ne znam koliko ima Kočovića unutra. Prema tome, ja sam protiv rata, daleko bilo od toga. Imam decu, imam unuke, da nikad na ovim prostorima više rata. Treba izbeći sve moguće načine. Ajmo onda kod toga. Vi ste protiv rata, imaju jednu predstavu, kažu, kad se govori o vojsci, kažu neki generali, kažu, ali mi smo iz one stare vojske, misleći na jugoslovensku vojsku koja je pobedila, gde su ispali pobednici, ali nismo iz ove koja je izgubila sve ove ratove. Kad pričate pa evo, toliko vaših je poginulo. Pa čekaj, a ko je izgubio ratove? A mi smo. Kako? Pa izgubili smo od NATO-a dole. Pa to, gde su mi izgubili u Hrvatskoj? Ovi Srbi iz Hrvatske koji su proterani, a to se u Bosni se dešavalo i našim i drugima. A znate koji ih je proterao iz Hrvatske? Pa američki generali. Da, na kraju balade, kad podvučeš crtu, nema više Srba u Hrvatskoj. Bosna podeljena, nema više one države. Kad podvučeš crtu, svi smo izgubili. 400 godina je... Bilo smo po Turcima, pa smo se vratili. Dobro, ali mi pričamo o ovom jednom našem životu i o životima vaših. Jeste, nije ratna retorika, nego mi moramo da mislimo o budućnosti. Jel to znači da Slobodan Milošević nije bio mudar kad nije uspio da izbegne ratove? Nije mogao. Sve je učinio da rata ne bude. Pa oni su dotle podigli lesticu da ne postoji čovjek. Pa to je Clinton rekao. To je Albright to rekao. Kako ćemo mi sad da izbjegnemo ratove u budućnosti? Kako možemo sad da izbjegnemo? Ne bio mu u koži, Vučiću. Ne bio mu u koži. Ali da pitam, je li bilo nešto drugačije moguće? Jer pričamo mi na temu, ovi naši su svakodnevni ljudi i sećaju se sporadično i biraju sa svih strana kada to... Je li mogu nešto drugačije se uradi po pitanju ovih Oluje, ovih prognanih Srba iz Hrvatske? Neke se tu odluke se podcrtavaju, ispočitavaju, da su možda mogli da budu drugačiji, mogli da budu korisni. Jel vidite kako su oni lagali? Oni su svo vreme zamajavali, a pripremali hrvatsku vojsku. Svo vreme. Tako su isto radili u Ukrajini. Svo vreme su bili Teminski 1, Teminski 2, Teminski 3, a u stvari su pripremali odbranu, ukopavali vagone, železničke, betonirali i tako dalje, pripremali se za rat.
trebalo je slomiti Rusiju, kao što je trebalo... Na nama... Zašto se mi stalno postavljamo da neko preko nas slomi Rusiju? Jeste. Mi nećemo nek nas slome, ako treba za nas nešto. Nećemo da nas slome ni zbog Amerikanaca, ni zbog Rusa. Mi smo takav narod. Ma nismo. Pa niste vi možda. Pa evo nije ni ona. Evo nisu ni svi iz mlađe generacije. Nećemo da nas slome ni zbog jedne, druge sile. Ako smo mi nešto zvezda, mi zbog nas. Čeče, ali oni su morali da razbiju prvo Jugoslaviju, pa onda krenu na... Pa nisu ono radili tak tak. Jesu, ali da vas mislili... Oni su smislili da razbiju Jugoslaviju. Vi ste rekli da ste pravoslavni komunista. Meni se to sviđa. To mi je to pod libelo kako sam ja. Ja sam kršten u Kumanici. Sve je to i Kumanici. Ja u Svetog Marka onda. A ja u Kumanici. Sve je to i... Ko će ovo da spira? A što onda toliko protiv Amerikanaca kad za tu zemlju i tu Jugoslaviju, oni toliko bespovratnih kredita za jugoslovensku vojsku, pa i bilo. Kažu da smo mi bili izlog... I Trumanova jaja i... Da smo bili izlog za istočnu Evropu i zato su nam nekako davali da se vidi da ko sarađuje sa njima. Pa lomili su na taj način i podbunjivali Poljsku, Češku, Mađarsku. Jesu, ali nama bilo okej. Šta mene sad, zašto mi stalno brinemo tamo o nekom... Čekaj da te pitam nešto. A je li nama okej? Ovo, sad su na ti krenuli. Dobro, nema već. Ne, može. A je li nam bilo lepo što nam je uzao Kosovo? Ma nije. Je li nam bilo lepo što je... Ali da smo možda bili bolji sa njima. Da smo bolji bili sa njima. Ja sam bolje... Ja sam poreklom Crnogorac. Isto sam. Oni su napravili crnogorsku naciju. Samo da vam kažem, mi i ja sve isto, pravoslavni komunisti, pa rodovi malo i crnogorci, Srbi, sve isto. Ne, to sve stoji. Samo se sporimo, samo sporimo oko toga zašto mi uvek da budemo negde preko koga se lomi nešto. Pa šta smo trebali? Je li Lazar mogao da kaže mi oslobi Milošić, ne Lazar? Pa isto je to. Pa je apsolutno isto. Ništa nije različito. I on je mogao da kaže pređite preko Srbije, ubijajte, silujte, odvodite naše žene, radite šta god hoćete, vodite našu decu u jarničare, moglo je. I ne bi bilo kosovske bitke u kojoj su učestvovali moji preci. Moji preci. Verovatno i naši. I verovatno i vaši. I vaši. Jer su mnogi tamo otišli. A nisu se vratili. I on je to, i Sloba je mogao da potpiši, da kaže, evo vam Kosovo, evo vam Vojvodina, evo vam Sandžak, to je Raška oblast u kojoj sam ja rođen, mogao je i to da uradi. Ali onda bi jedan broj Srba ogroman bio protiv. Dragoljube, da vas pitam, ali mi sad samo pričali smo i sve i možemo tako. To je već bio kraj. To je već bio ono sukob velikih razmera gde smo mi sebe doveli u tu situaciju da se i taj deo rešava. Pa ništa nam nisu mogli. Ni vojnički nam ništa nisu mogli. Pa nisu mogli. Oni su nas uništili. Evo ljudi sada... Bolesni ljudi. Time su nas uništili. Vojnički, naša vojska nije izgubila. Nije izgubila, vratila se u borbenom poretku u Srbiju. Možemo o tome filozofski da... Možemo o tome... Neće biti nikad nezavisna. Pa za većinu sveta. Neće. Nije ni za većinu sveta. Manje nego... Zavisi ko glasa. Ko glasa i Ujedinjene nacije. I Ujedinjene nacije. Pa hoće kaži šta smo pobedili, gde je ta naša pobeda? Gde je ta naša pobeda? Pa znam, ali toliko zemalja je krenuo na nas. Ono što je nepobitno, da je Kosovo deo Srbije, gde sada trenutno baš nemamo neke ingerencije. Rusija ratuje protiv 50. Da nemamo skoro nikakve. Rusija ratuje protiv 50 zemalja. Ali, znate čega se ja bojim iz svih ovih priča? Da u stvari samo širimo defetizam. Jer ako mi stalno kukamo... Ja ne kukam. Ne kukamo. Nemojte baš doslovce da me hvatate za reči. Pričamo pod emocijama. Za mašnu možete. Ali da, ako šaljemo poruku sebi, javnosti, svoje deci, da smo nemoćni. Nismo nemoćni. Potpuno nemoćni. Pa evo, to bili smo i kažete i sad smo. Pa nismo, mi smo potpisali sa Ujedinjenim nacijama. Pa sam kažete da smo mi mogo ništa. 12.44 sve su slagali. Razumete li vi šta ja govorim? Pa znači mi smo nemoćni. Oni su naslagali, mi smo nemoćni i ispalo je sve po njihovom. Ma doći će neko drugo vreme, izaći će Rusi na Dunav. Promenit će se mnoge stvari. Ja sam predlagao da im damo mi bazu u Nišu i da damo na Kopaoniku. Znači, stalno nešto mora da damo. Ne, ali da dođu tu, ne za večno, kao što su ovi uzeli dole, nego da dođu tu, pa da dođu ovi što su ratovali i u Africi, pa pobegoše iz Malija i pobegoši Francuzi i Amerikanci. Shvatam ovo sad i potpuno vas poštujem. U vašem razmišljenju, to je vaše razmišljenje, ali ovo hoću da vas pitam. Šta zamerate ovima koji su došli 5. oktobra? Ajte malo oko toga, mi ćemo da ih branite. Vi ih branite, a ja ću da kažem istinu. Ovako, uništili su sve fabrike. Ja sam fabrički radnik, znači uništili su sve fabrike.
Rastureni su vojsku. A pre toga za vreme radilo je, ono sve bilo... Sve radilo, ali teško. Teško mnogo. Ja radio, ali teško. Nema repromaterijala, nema ničega. Teško do energenata. Ne možeš da kupiš vani. Pa ja sam tada izlazio, po 10 sati sam čekao na mađarskoj ili na bugarskoj granici sa reprezentacijom da bi prešao tamo. Namerno su nas mučili. A jeste skoro bili u Americi. Na moju sreću ja nisam od 2000. godine, jer su mi zabranili da izađem iz zemlje. Bila ja. Pa jeste bili skoro. Ako i svaki izdajnik. Ne. Vi ste lepa žena. A naučite da igrate po njenim, za malo je preskočite kad kažete. Koliko ste vidjeli u Beogradu, ako ste bili u Rusiji, ljudi koji leže po ulicama? Dobro, pričali smo juče. To je već kapitalizam. Sad će oni drugi da kažu, a koliko ste vidjeli onih koji su nezadovoljni platama u fabrikama, pa ono, od alkohola popadaše. Ima i te priče. Nego, dobro. Ja u Srbiji to vidio nisam. U Srbiji kad brzine rode, znate šta su brzine? Ne znam. Mi Srbijanci. Na brzino kolo. Ne, brzine su ograde koje su od prirodne. Aha, dobro. I kad one rode, kažu u Srbiji nema gladi. Ma čekajte, ne sad, s tim ne mogu znati koliko narod u Srbiji živi. Neće da rade. Neće da rade. Nije tačno. Moj sin ima 200 zaposlenih, ne može da nađe. Ja ne mogu da nađem majstora. Majstora ne mogu da nađem. Evo, ima... Nije, ni mala plata, nije. 150. Dobro. Jel mala plata 150? Nije. Ajmo da vidimo šta mi zameramo konkretno ovima, za koje mi mislimo da... Evo ja lično mogu da kažem da ja sad dam jedan uvod. Ja mislim da je bez obzira na sve emocije, nostalgije, možda i neke druge, ja mislim da je to jedan period u kome sam ja imao utisak da smo malo prodisali. Ono kao na individualnom planu kao građani koji imaju pravo neko i gde nam se nekako dopušta da se posmatramo kao deo se. Stvarno, u nekom trenutku, sad možemo mi da raščlanjavamo druge stvari, ali mi se taj deo slobode dopao. Meni, eto, u tom nekom trenutku. Čak i kad gledam televiziju, evo, ja sam radio na jednoj televiziji, radio sam na Pinku, i znam da od 2000 pa do nekog, taj televizijski program je bio najbolji. Bili su dobri filmovi, bili su dobre emisije, bilo je dovo. Stvarno je taj program. Eto, da uzmem taj detalj, mnogo stvari i mnogo ljudi je dobilo neku ideju, sada će da nam bude bolje. To se naravno izgubilo. A mogu ja da vam kažem šta ja zameram? Evo sad izvolite se, ajte. To je jedna od najvećih sramota srpskog naroda, ako računamo 1903. i ubijstvo Karađorđa. Dobro. Paljenje Skupštine, to ni Nemci nisu radili. Paljenje glasačkih listića da ne bi mogli da dokažemo da je Koštunica izgubio. Oni jasno jutro pričali, gde su bili ti glasački listići kad su pali? U Skupštini. Pa zar nisu oni tamo u... U Skupštini su bili svi. Svi su bili u Skupštini. Pa videli ste na televiziji kako... Ja mislim da listići nisu danas u Skupštini, nego su tamo u Republičkoj izbornoj komisiji. Možda posle toga. Ali tada su bili tu, pa vidi se to na televiziji kako ih bacaju kroz prozor. Nisam ja to izmislio. Dobro, dobro. Prebijanje Milanovića i poslali ga u zatvor, čovjek ništa nije kriv 10 godina. Jedan od retkih, ja sam ga obilazio, a nisam bio prijatelj, neki veliki sa njim. Samo da vas pitam. Komrakova su tukli. Mogu nešto da vas pitam? Stvarno, evo, ali ovde ne mogu... Ne mogu, iz kolegijalnih razloga ne mogu ovo da preskočim. A iz ideje da smo pričali sa novinarom koji je bio novinar CNN-a i on je rekao, to ja nisam ni za kako prebijanje, ni za kako osvetoljubivost, ali je rekao da su svi znali 10 minuta ranije, 15 minuta ranije, da će RTS biti napadnut i bombardovan. U tom sistemu svi ljudi koji su izgubili živote tamo, nekako sigurno da njihova okolina i rodbina nije... A ja vas da pitam, da li je moglo bez televizije da ne postoji televizija u ratnim uslovima? Ne, ja vas samo... Nemojte da se ne razumemo. Pa mogli su oni da izmeste, oni bi tamo gađali. Ne. Tamo bi gađali, pa nisu oni budale. Druga, evo ja ću da vam dan drugo, ali nemojte da mi se suprotstavljate, jer žena će vas kod kuće kritikovati. A 100%. I ovako će me kritikovati. Neće sigurno. Mi je pozdravljamo. Samo razmenjujemo iskustva. I to jeste jako bitno u ovoj situaciji. Bez bilo kakve ostrašćenosti. 15 minuta ranije biće bombardovan, izađite svi. Ja to ne znam. Eto, samo to. Eto, to je neka primisla. Ajmo dalje. Ne znam. Ajmo dalje. Znači, paljenje i razbijanje televizije. Donošenje pljačkaških zakona. Zakone su doneli po naredbi Engleza i Amerikanaca, pomoću kojih su, i ti ne možeš nikog danas da zatvoriš od njih. I svi su se obogatili.
Svi su se obogatili. Kako? Krizne štabove. Kad kažete svi su se obogatili. Iz vlasti. Znate što kažu? Ne. A znate što kažu ovi što kažu, ovi što pričaju, što pišu ove narodne? Iz vremena u vreme. Od vremena do vremena. Ja ne znam je li bilo drugog vremena. Nije bilo. Sve isto. Samo su druga imena i prezimena. Ajmo dalje. To je naše mišljenje. A ne, pa svak ima pravo. Znate što još, kao što ne znate da je bio taj poziv, isto tako ne možete znati da su ti listići bili glasački listići. A vidio sam... Ma ne, ne. Vidio ste na televiziji, pa vidio ja na televiziji da je bombardovano. Pa znam, ali videli ste kako bacaju kroz prozor. Kad smo tražili da ih ponovo prebrojimo, nismo mogli da ih... Što onda priznao Slobodan Milošević da izgubio izbor? Pa nije hteo građanski rat. Izbio bi građanski rat u ovoj zemlji. Već je lično. Njegov najveći doprinos to nije dozvolio. Nama je govorio, ne sme biti građanskog rata. Ne sme po cenu ne znam čega. Dobro, i to, jer oni su hteli da Srbiju ubijaju Srbi. Samo da pitam, ali je li i uzrok tome da ipak ta primisao bude ne sme biti građanskog rata i ta velika izdaja na svim nivoima, nebitno je sad da li su ljudi plaćeni, da li su svesno, da li i odlučnost ljudi da pod pritiskom ili zato što su plaćeni ili zato što veruju, to se okrenu onome što trenutno jedan dobar deo naroda je tu sad hteo neke promene, nešto nije bilo dobro. Ne, pa ja se s tim slažem. A meni nije bilo, ja sam u to vreme bio na Terazijama zato što sam, moja kancelarija Karate Saveza bila na Terazijama. Ja sam gledao dole. Meni kad ja vidim ljude koji nemaju, kojima je teško, ali kad vidim žene, devojke u onim cipelama ili ovim čizmama koje koštaju nekoliko hiljada maraka, pa čekaj, prijatelju, šta tebi fali? To znači nešto drugo. U tome se radi. To je meni smetalo. A inače, to što narodu teško bilo, ma teško bilo. Da, da. Teško bilo. I uvijek je teško. Ja sam često govorio, mi ne smemo to da radimo. Mi ne smemo na studente da pođemo. Ja sam jedan od retkih koji je smeo i njemu, a naročito njoj. To možete, mogu ljudi da posvedoče da kažem, tako, niste u pravu. Šta kažete, kažete niste u pravu? Nikad mi nije, nikad zbog toga nisam imao. I zato smo ostali do kraja. Ja sam od 98 dana, 75 dana svaki dan s njom bio. Nijedan dokument od mene nije sakrila, od drugih ministara sakrila. Zato što je u mene verovala, umrla je, a u mene je verovala. Samo da vam kažem, iz prijateljskih pobuda svakom často. Pravi prijatelj, pa... Ostao sam do kraja. Osim kad je nek prijatelj u problemu, tako treba da bude, osim što sada, pretpostavljam da niste, ili bar kažete, niste znali ni za kakva politička ubistva, niste, toga nije bilo. Klela mi se, ima decu. Dobro. I on mi je rekao, kad je nestao ovaj Stambolić, prevrnite i nebo i zemlju. Ja sam se slučajno zatekao u predsjedništu, jer su moja dva prijatelja, jedan mu je bio generalni sekretar koji je kasnije bio u Meksiku ambasador i pokojni Nenad Batočanin koji mu je bio politični pratilac. Bio sam tamo. On je bio izbezumljen. Nađite ga, doveo je ovog što se ubio posle, što je bio ministar unutrašnjih poslova, nađite ga, prekopajte sve živo. Jer on je znao da će on biti optužen za to. Mislim, a vaše ideje, koga je ubio? Ubrali su ga službe. Pa jesu li ovi svi pozatvarani posle? Kako su službe znale da su ovi ubili Đinjića 10 minuta posle ubistva? Pa nemojte, molim vas. Pa nemojte. I odmah su ih pokupili. I neki su ubijani na nekim drugim mestima. Mislim, nismo naivni. Ajde dalje. Veliki broj ljudi je odmah smenjen. Ja 13 godina nisam mogao da radim. Hapšenje 12.000 ljudi od kojih niko nije osuđen. To vreme Sablje? Je li u vreme Sablje? Posle Sablje. Posle Sablje? Niko nije osuđen. Svima su morali da plate boravak u zatvoru. Svima. Uništenje vojske, topljenje oružja, dovođenje nepismenih ljudi. I danas, pazi, uništili smo školstvo. Pa moji drugovi. Zato što se ne spori. Ne spori se da je SPS iz one zemlje u neku našu Srbiju. Došao sa najbolji kadrovi. Najbolje, ali iz one zemlje. Iz one velike zemlje. Pa ja sam jedan od tih. Tako je, ali kada su nepismeni političari u pitanju. To je ekskluziva i danas. Ali mogu da ti kažem još nešto. Evo, ja priznajem. Pa čovek iz SPS-a, Jovanović, je počeo sa tim. Onaj njegov fakultet na Novom Beogradu. On je počeo. Ja nemam zadršku da kažem ono što jeste, ali ne dam ono što nije, gde sam ja bio svedo. I neću da popuštam, da kažu, e, pa vidi on. Ne, ovo je ovako. Bolonjska deklaracija. Pazi, oni je nisu poštovali, a mi je poštojemo. Čekaj, bre. Danas, u sportu, dok sam ja bio zamenik ministra, ni jedan stranac nije mogao da igra u našim klubovima.
ti imaš u Rvanju, evo Rvanje, Gruzin Rvač, trener Bugarin, ja treba da navijam za njega. Pa čekajte, pustite me, a naša deca da se drogiraju. Pola Partizana, pola Zvezde i u košarci ome stranci. Pa pustite našu decu, pa da ćemo da budemo 16. ili 15. bre, nebitno je. Svaka čast Novaku Đokoviću, svaka... Ali imamo, mi imamo potencijala. Ali samo jednu stvar, ja se bojim da ne odlutimo, ali naša jedina tema, kad smo pričali, što sad mi opet pričamo o 5. oktobru? Pa to je... Da vidimo šta smo, jesmo li išta naučili? Jesmo li izvukli neki... Kako mi sad danas živimo? Živimo drastično bolje od toga što pričate? Pa živimo bolje. Živimo bolje zato što nemamo sankcije. Eto, to ne, ali to je zato što je bio 5. oktobar. Da nije bilo 5. oktobra, bilo bi sankcije još. Ja sam jedno, 3-4 meseca radio u gradu kad je Toma Nikolić pobedio, dok su moji drugovi iz SPS-a podržavali Demokratsku stranku, ja nisam htio da budem nigde. Kad je došao Toma Nikolić, ja sam otišao u grad i bio zamenik gradskog sekretara. Pamtim i to vreme, pamtim i posle. Ja ne mogu ništa ružno da kažem, ni za Vesića, ni za ovog Sinišu Malog. A ko vam to traži? Ne, ali mi hoću iskreno da budem. Ja nisu moji, bre. Jedan i drugi je bio 5. oktobar. Da, hoću kažem, vidite koji je apsurd. Skinuli su nam sankcije zbog 5. oktobra. Razumete apsurd? Pa jesu, ali su nas porobili. E? I onda vi kažete mi smo pobedili. Mi smo pobedili ako su nas porobili. Znate zašto? Zato što ovi su povukli... Pa povukli su sve tužbe. Ali vi kažete vi, porobljeni smo. Ali povukli sve tužbe. 2000 Albanaca pustili. Ma ja razumijem, ali jesmo li porobljeni ili nismo porobljeni? Jesmo li porobljeni ili nismo porobljeni? Pa jesmo, većina sveta je. To vam kažem. Kako smo onda pobedili? Jedino to. Pobedili smo u ratu. Oni nisu mogli da uđu, nemojte meni. Dobro. Samo da vam kažem nešto. Ja sam kavaljer, ali može ruka da... Još jednu minutu bazujete šinem. Ali morate još jednu stvar da znate. Ja sam dobio orden za odbranu zemlje. Ali nisam se prijavio Kandićkoj, a to ću pre smrt da uradim. Šta sam radio gde sam bio? Dobio sam orden Vojvode Vuka. Ja sam zaslužen građanin. Nisam ko ovaj iz Vojvodine Tuzle, nego sam zaslužen Kraljeva, pa sam zaslužen građanin Zemuna, pa sam dobio oktobarsku nagradu grada Beograda. Pa čekaj, valjda to nešto znači. Jedan fakultet studirao, drugi završio, trenerske škole završio, bio šampion veliki. 12 godina sam selektor bio. 12 godina, pola reprezentacije su mi bili muslimani. Imam Albanca, imam Albanca koji mi svake godine, Enver Idrizi, vrhunski šampion. Kako ga neki živi zdrav? Svakog Božića me zove i čestita mi Božić. Ja ne mogu, ja sam takav čovek. Pa niste vi ništa živi. Mi propagiramo. Vi niste, nemate ekskluzivite, tako treba da budu svi. Tako je. To bi trebalo da je normalno. To je treba da je normalno. Hoću ovo da vas pitam. Idemo ka kraju. Ajte sad iz ovog ugla. Hoću da vas uvedem malo u nekom porozom. Šta je bilo dobro? Posle 2000. godine, šta su dobro uradili ti ljudi iz Demokratske stranke, kako god da su, kako vi mislite su došli, mi neki mislimo i voljom građana, šta je bilo dobro u tome što su radili? Pa evo što mene nisu dali da radim, onda sam ja počeo privatno. Lažo, aha, probudili su u vama kapitalistu. Pa tako. A vi ste u stvari čist kapitalist. Ja sam htio da pokažem da ja kao levičar znam da budem bolji kapitalista nego ovi neki koji su rođenje kapitalista. Je li ima još neko od ovih, sad će namerno to da kaže da bi malo si igrali šaka? Ima Šutanovac. Dobro, dalje. Sjajan čovjek. Je li imate, jel znate neko... Odstavno dolazi Šule kod nas. To je sjajan tip. Sjajan tip s kojim se ja ne slažem. Mi se po sada svađamo on za Amerikanice, ja za Ruse. Ali mi smo ostali prijatelji. Je li ima neko? Ima divnu decu. Skoro sam mu vidio tasta. Pavković je napisao jednu divnu knjigu, pa me zvao da idem u dom vojske i ona iđe. I ja njemu kažem, slušaj Miroslave, imaš najboljeg zeta na svetu. Pazi, ništa se s njim ne slažem, ali je genije. Dobro, ajde drugo. Je li ima neko ko sad nije uspeo da prođe tu, da probije tu političku opnu iz tog establishmenta Demokratske stranke i tih ljudi, da nisu sada vidljivi u ovoj garnituri ljudi, a da vi kažete, eto, taj je bio dobar,
Meni je žao što ga sad ne vidim u nekim strukturama. Ali nisi ti tako naivan? Ma nisam. A pogledaj malo ko su sve članovi vlade, državni sekretari, direktori velikih preduzeća, pa da vidimo koliko ima socijalista, koliko ima radikala, a koliko ima onih koji su bili iz 5. oktobra. Nemoj da me vučeš za jezik. Ne. Ja hoću da vidim... Ja hoću da vidim da... Hoćeš da proveriš svoje znanje o vladi i vladinim službenicima. Ja hoću da budemo na sportskom terenu, da dobijem ono što ja vidim i što sam rekao malo pre. Jako volim da diskutujem sa vama, zato što je pre svega tu jedan hrabar čovjek koji brani svoje mišljenje. I ja mislim da ste dobar čovjek. Stvarno, to je moje mišljenje. Ne znam sve, sad ako me porekne nešto što zdravlja, ja ne znam. Nemam neprijatelja, ne postoji nijedan čovjek... Dajte mi neko ko nije sada... Osim Marka Nicovića s kojim ne govorim. Dajte mi neko... Ne postoji. Dajte mi neko ko nije aktuelan, a iz Demokratske stranke je bio, a vi kažete... Divnih ljudi. Evo, rekao sam ti za Šutanovića. On je sad isto, on je sad i u ovim, vidimo ga ovde. Znači, tu je. Šula je tu. Ali nema nikakvu funkciju. A dajte neko ko nije prošao u ovu garnituru ovih političara i ovih... Mnogi su prošli zato što nisu pohapšeni. A trebali su da budu pohapšeni jer su izvršili otkupljivanje za neke, neću da govorim sad imena namerno, jer zato sam i prijatelj sa nekim od njih, kupe novi dom za 18 miliona sa ogromnim kapitalom za 18 miliona evra, a prodaju samo plac na Voždovcu da je bila fabrika za 20 miliona. Pa onda Bubalo ode u zatvor, a kad je došao moj kum koji je bio generalni direktor, kaže, ja mislim. On kaže, nisi ti tu da misliš. Pa ti si da misliš. Ti treba iz zatvora da misliš. E, a čekajte sad, evo sad mi pada na pamet kontrateža. Čuli ste sigurno da Mišković sad tuži državu zato što da mu se plati odšteta. Mislim jer da su nije. To pogrešili strašno. On je sve po zakonu radio. A opet ćemo mi da platimo. On je sve po zakonu radio. Pripada... Oni su morali da znaju. To je Vučiću u tom trenutku najverovatnije politički trebalo. Ja sad ne mogu da ulađem u njegovu glavu, ali ovaj nije naivan. On je i Slobu ostavio. Kod njega se u kafani slavilo kad su izrušili Slobodana Miloševića. Ne dođe. Ne pitam ja zasluženo. Znači, kod njega je slavlje bilo. Kod njega, u njegovoj kafani. A bio je u Slobino vreme potpredsednik vladine. Prema tome, svaka čast... I sad ćemo mi da platimo očnost. Ne. Bog gleda. Ja se nadam. Bog gleda da ne idem dalje na lične stvari. Mnogi su glavom platili to. Ko je sada još živ od onih koji su izrušili Slobodana Miloševića ili u dobrom zdravlju? Čeda. Vi imate nešto protiv mene. Nema. Samo mi je dobro palo. Sutra sam gost. On je bolji čovek. Znam. Evo, ima još jedna stvar. Ste čuli ko mrakom što kaže, Čeda ga spasu. On posle petog, moja snaha stanuje preko puta njegovog tasta. Tast moj lekar, jedan divan čovjek koji lečio moje unuke. On posle 5. oktobra nijednu ružnu reč nije rekao za porodicu Slobodana Miloševića. On je bio najmlađi, dobio taj zadatak, on je taj zadatak izvršio. Čak nije hteo da dođe na suđenje kad je bilo suđenje Marije Milošević. Nije hteo. Nisu mu mogli ništa. Nikad nije došao tamo. I ja to poštujem. Ništa se ne slažem s njim. Dobro. Ništa, ali poštujem te neke njegove postupke. Kao on što poštuje neke moje postupke. E, tako treba. Da ne unosimo... Eto, ja ću sutra biti gost s njim. Nikakav problem nema. Hteo sam sa Čankom. Ali nešto se tu desilo. Ja vas da pitam, ajte malo na neke druge teme. Za mene? Apsolutno nije. Za vas niko nije rizičan. Da pređemo malo neke sportske teme. Može. To najviše volim. Ne, ali stvarno, a poslije imamo jednu ozbiljnu temu. U Bosni je ozbiljno nevreme, puno života jeste. To ćemo da pričamo, zovemo telefona, da vidimo šta se desilo. Velike vode su narasle, poplove su odnele i neke živote. Bog se, dragi, na Srbe naljuti. Dobro. I na druge. Aj ovo, tokom olimpijade. Nisam gledao. Ne, dobro, znam. Ne pričamo o tome. Uošće neću. Samo Noleta i košarka. E, ali hoću ja pitam, ova bokserka, se sjećate ove Alžirke o kojoj se puno pričalo? Da. I kaže se, ona rođena kao žensko, ima neke hromozome koji su takvi ili kakvi su, svi protiv nje se... Italijanka plače, neće se bori, neće da je ova bije. I mi dobijemo informaciju da ona bila u Srbiji na nekom turniru 2-3 godine pre i ova naša je sredila, u drugom kolu je pokosila. Vi, kao čovjek iz sporta, šta kažete na te nivoje i preispitivanja organizama, gde se sad ne priznaje da li je neko muško ili žensko rođen kao takav, već se sad ide dalje, ako neko već ima te neke... Vuče me za jezik da kažem da je to posledica 5. oktobra. Evo, smo vidite,
nisam gledao kad sam prvi put osetio kako će da bude u Parizu i kako će satanski to sve da izgleda, ja sam prestao. Samo sam gledao Noleta. Moramo ovdje da prekinemo. Imamo ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine na vezi. Aleksandar Goganović, ministar odbrane, zamenik ministra odbrane. I evo ovako, samo ćemo reći naslov. Apokalipsa u Bosni i Hercegovini, najmanje 14 mrtvih u poplavama i odbranima strahuje se da će broj žrtava rasti. Gradovi potopljeni, bujice nose sve pred sobom, u toku spasavanja majke sa dvoje dece. I to su sada informacije koje su... A ko je reka izlila? Evo sada ćemo da pitamo. Aleksandre, dobar dan, hvala vam puno što nam se javljate. Hvala vam što ste našli vremena za nas. Evo i samo kad smo iščitali ove vesti, već smatramo da se ovo o čemu smo pričali je manje bitno od ovoga što je trenutno apokalipsa i jedna nesreća u Bosni i Hercegovini. Upravo tako. Nažalost, Bosnu i Hercegovinu zahvatile su katastrofalne prirodne nepogode. Ja bih na samom početku rekao da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine dalo odobrenje za angažovanje oružanih snaga BiH u hitnim operativnim aktivnostima. Ove aktivnosti su od izuzetne važnosti za očuvanje bezbjednosti i zaštitu života građana u slučaju vanrednih situacija. U skladu sa donesenim odobrenjem, oružane snage BiH angažovale se kroz različite timove, uključujući inženjerijske jedinice i timove za spasavanje na vodi. Iz zajedničkog štaba oružanih snaga BiH potvrđeno je da se jedinice uputile na mjesto nesreće, a također pripravan je i helikopter za hitnu medicinsku evakuaciju, što će dodatno osnažiti naše sposobnosti za brzo reagovanje. Stručnjaci iz različitih sektora rade na uspostavljanju plana kako bi se obezbijedilo da sve operacije budu provedene efikasno i bezbjedno. Bez obzira na izazove, oružane snage BiH pokazuju svoju posvećenost zaštiti života i imovine građana. Također želim da naglasim da je EUFOR stavio na raspolaganje svoje helikoptere, te da je jedna medicinska evakuacija već izvršena. Predsjednik Dodik naglasio je da Republika Srpska u potpunosti stoji na raspolaganju svim mjestima u Federaciji BiH koja su ugrožena poplavama. Zadnja informacija da je i predsjednik Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, također ponudio pomoć ukoliko ona bude potrebna. 14 ljudi je smrtno stradalo usred velikih poplava koje su pogodile sinoć Bosnu i Hercegovinu, potvrdili su iz vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona, ali svakako da strahujemo da je taj broj i daleko veći. Pozivamo sve građane da ostanu smireni i da se pridržavaju uputstva nadležnih organa. Oružane snage će učiniti sve što u njihovoj moći kako bi odgovorile na potrebe društva u ovim kriznim vremenima. Aleksandre, znate šta nas interesuje ovog trenutka? Koje su se to reke izlile i koji gradovi su najviše pogođeni ovom katastrofom? U pitanju su znači manje rečice koje se slivaju u potoke, znači dosta ih je bilo, oni su izazvali nažalost i klizišta i odrone. Evo ja mogu reći da je magistralni put između Mostara i Sarajeva potpuno uništen, tako da imamo i prekid putne komunikacije, imamo prekid telekomunikacije. Jablanica je trenutno najviše pogođena i sve naše ekipe su upravo upućene tamo, kao što sam već rekao. Jedinice oružanih snaga se već uputile na lice mjesta kako bi pružile svoju pomoć, svakako da sve nadležne institucije na nivou Federacije Bosne i Hercegovine od jutro su na licu mjesta, a evo kao što sam spomenuo i Republika Srpska, ali isto tako i Republika Srbija ponudili su svoju pomoć i sigurno da će ju uputiti ukoliko bude potrebe. Još uvijek dobijamo informacije sa terena, situacija se mijenja iz minute u minut, ali ono što je trenutno najbitnije jeste da su svi angažovani kako bismo spasili što više ljudskih života. Aleksandar, samo još kratko, nećemo vas zadržavati. To je krenulo sinoć, noćas. U odnosu na taj trenutak, kažete, situacija se menja iz trenutka u trenutak. Je li to znači da se menja još na gore, da taj nivo i dalje raste ili bar stagnira? Ili možda ide ka bolje. Ili možda kamo sreće smanjuje. Stanje trenutno stagnira i ono što trenutno imamo informaciju jeste da je vremenska prognoza takva da neće biti većih padavina u narednom periodu, ali naravno vremenske prognoze su
nepredvidljive, tako da ne možemo to sigurno utvrditi, ali mi se nadamo da će bar padavine prestati, koji trenutno u ovom trenutku i nema, kako bi bio olakšan svim jedinicama i službama rad na terenu i za traganjem ljudi, jer se još uvijek veliki broj ljudi vodi kao nestali. Hvala puno. Hvala vam veliko. Bićemo hvala sami. Veliko i želimo da ovaj, u sljedećim navratima, ako bude prilike, sve informacije koje dobijemo budu u skladu sa tim da nijedan više ljudski život nije otišao, da ćete biti uspješni u svim naporima, da nekako doprete do onih kojima je pomoć najviše potrebna i da će nekako vrijeme da posluži i da ide ka tome da nekako lakša sve napore svih u Bosni i Hercegovini, a i sa strane da nekako ljudi dobiju sve što treba i svu pomoć koja im je potrebna. Hvala puno, Aleksandre. Hvala vama, upravo tako. I putnu infrastrukturu i telekomunikacije i porušene objekte, sve možemo nadoknaditi, ali ljudski životi nemaju cijenu i oni su nam na prvom mjestu. Tako je, hvala veliko. Eto. Ovo treba možda malo prekomentarisati. Kod nas se to dešavalo da mi na vreme ne očistimo te rečice, ne očistimo kanale, korita. To je jedna stvar. Druga, naši ljudi prave, pa naši preci su na brdima, brežuljcima pravili svoje kuće, a svi hoće pored reke. Da, dobro. Ovo kada je nesreće i kada je kataklizma i kada je ova vremenska... Ali sve češće to. Jeste. Nažalost, sve češće. I meni je mnogo žao. Ja tamo imam mnogo prijatelja. Među tim ljudima s kojima sam bio i reprezentaciji i kojima sam ja bio selektor i tako dalje, dan danas... Učestvovali su neki u ratu s jedne strane, ja s druge. Ali smo ostali prijatelji. Dolazili su u Beograd sa svojom decom. Znate što je loše i što je dobro? Što ovakve situacije nas ujedine. I onda u tim situacijama nema granica, svi pomožemo jedni drugima. A mi smo i ovaj razgovor malo pre poveli i zbog toga da nekako prestanemo da se raščlanjavamo. Ja sam za to apsolutno. Zato volimo ovaj razgovor koji nas vadi iz te crno-belo situacije. Sve što možemo da ide ka pomirenju, za to sam. I da više krenemo napred, da ne stalno da udaramo. Kao sreće da se nikad više ne posvađamo. Ajde, ja sam za. Nikad. Ali, nažalost, ne zavisi od nas. Zavisi od onih preko Bare. Samo da ste to prečutali. Ja sam to mislio, ko ćete kažiti, od arhitekte. Ma hajde da zavisi od nas. Ma hajde jedno da mi verujemo da smo bolji. Dajte mi samo kratko odgovor, jer smo to, zbog ove katastrofe smo... Ova bokserka, šta ste rekli na to? Poslije sam na pitanje. Mislim da to ne treba tako. Ako si ti žensko, ti si žensko. Ako si ti muško, ti si muško. Jasno mi je. Hvala puno. Idemo mi dalje. Da pričamo, eto, mislili smo, sad ćemo, hteli smo da pričamo, ali dolazi nam čovjek iz vojske. Možemo da pričamo i na ovu temu kada su katastrofe u pitanju. Danas vi kod nas i danas vi kod nas i u mi danas, sutra u Tanjugu, tako da sigurno će publika da... I ja da legnem, tu imate kredat neki. Čekaj, ja bih želi da niste sve rekli i to je to. Hvala vam. Svaku sreću, želim svaku sreću. Ne ljutite se, valjda. Ja, ne, se ljutite vi. To vam posla. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.